Dani Čiprovac u Pirotu je od posljednjih aktivnosti u okviru projekta prekogranične saradnje sradnje priča o Čilimu, koji zajednički realizuju muzej Poniševlje iz Pirota i istorijski muzej iz Čiprovac u susednoj Bugarskoj. Dva grada povezuje Čilim, Pirotski i Čiprovački su izuzetno slični, a opet svaki od njih ima i svoju osobenost. Njihova glavna specifičnost odlika je ta što imaju isto lice i naličije i upravo im to omogućuje i dugotrajnost izrađuju se od vune, veoma su lepi, više e sad razlika nekih posebnih nema, možda samo razlika u tome što eto čiprvački čilim se danas izrađuje prema potrebama modernog tržišta, da tako kažem, dakle svako ko bi naručio čilim može da zahteva ovako sam da odredi kakva će biti kompozicija, boja, tako da je to neko manje odstupanje od tradicionalne kompozicije dve Čilimarke, Maja Čirić iz Pirota i Svetlana Ilijeva iz Bugarske, u prelepom ambijentu konaka malog riste demonstrirale su kako se tkaju ova mala remek dela. Svetlana, šta je to što, što držite u ruci? To je mojta tupica. Znači, isto kao kod nas tupica. Da, isto kao kod vas tupica. Dobre li go kazvam na, na srpci. Jeste. E, Dani Čiprovaca u Pirotu. E, ajmo neke detalje o, o vašem čilimu. Naš Čilim je isto kao i vaš, ista Čilimarska škola. Čiprovci su sa druge strane planine vrlo blizu. Motivi i figure su slični. Gledamo u budućnost i pokušavamo da sačuvamo ovaj stari zanat. Od kako je UNESCO proglasio Čiprovački Čilim za svetsko kulturno nematerijalno nasledđe, u Bugarskoj raste interesovanje. Sve više mladih se interesuje za ovaj zanat, ali moramo još da radimo na promociji. Delegacija muzeja Ponišavlja već je predstavila pirotski ćilim u Čiprovcima. Treba iskoristiti iskustvo njihovog istorijskog muzeja gde postoji stalna postavka čiprovačkog ćilima. Mogu da se vide prelepi primerci. Eto, to je možda jedina njihova prednost što je ta, taj deo, ta sala u muzeju posvećena samo Čilim, dakle, tamo je izloženo negde 30 primeraka njihovih najstarijih čilimova i mogu reći da je kod njih možda i zastupljenija ta tradicija, jer evo, na primer, skoro su dobili poklon od nekih Amerikanaca koji im poklanjaju dva čilima iz 18. veka. Tako da možda su oni, eto, malo ispred nas, s tim što je njihov čilim zaštićen, nalazi se na UNESCO-voj listi, nadamo se da ćemo i mi, eto, dostići taj, da kažem, da ćemo dostići, da ćemo uskoro biti kandidat za tu UNESCO-vu listu, jer stvarno smatram da Pirotski Čilim zaslužuje to, to je, pored Kačka Valja, naš najpoznatiji piroćanac. Ovakvi projekti preko granične saradnje su idealni za promociju. Nadamo se da će uskoro zaživeti muzej Čilima u Pirotu. Teško je verovati da ćemo u budućnosti imati 5000 Čilimarki kao 1906. godine, ali ovaj zanat moramo sačuvati. Kako Mila Panajotović reče, citirajući jednog zavičajnog pisca, Čili Marke su narodne umetnice koje su Pirot proslavile širom sveta.